Te na podići, ali pogledaj kakav je pod. Jer bi usisala to. Usisala, katastrofa. Je, ovo je stvarno katastrofa. Danice, osmeš. Vidi, ja postavljamo ćemo da skidam. Skidam bubicu, vidi, što je smeta, da? Što je smeta. Ovo je, Danice, želim se na bubicu, a? Mir, se snalaziš, a? Kako ćemo mi svi da spavamo? Koliko nas ima 9 samo krevet? Ima koliko hoćeš. Ja spavam na podu. Pa i ja ću na podu. Pa ne, meni dečko kaže da će on spavati sa bratom. Njih dvojica zajedno krevet i ja na krevetu. Ja kažem, ako je problem, ja ću na podu spavati. Ne, to je tako, razumijem. Slobodno, nemoj ti ješti da spavaš na podu. Gdje da spavam na podu, nije ni usisano. Ja spavam na podu, ja sam... Čekaj, kako ti spavaš? Gdje ti spavaš? Na podu. Ne, slušaj, meni nije problem, ja sam rekla... Ne, spavaj ti sa njima tu, šta? I ja ću da spavam na podu, stvarno. Ma jo, ne, ajde. Nemam šta da poturim dok. Ma ne, sve. A momci su mi rekli kao njih dvojica da spavim. Tamo i ti, cu, slobodno. A gde će spava ova Danica? Koja, ma to, ona će uvaliti kod Arse, najverovatnije. Tanja će... Ne znam. Samo ti odmah se uvaljuj gde možeš, znaš. Jel imaš cigaru? Samo da imamo mi da zapalimo. Ti si pušač? Jesam. Ali nemam stvari kod sebe, nemam ništa da nikada ću. Nemam cigaru. Stvarno. Zato si zgoran. Pa da, zato ja se ako pitam redom jel imaš cigaru, znaš ti si pušač, ali... Pa ne znam gde ću spavati. Odakle te znam? Ne znam. Ti mene ne znaš, ne? Pa... Pre ovoga, na to mislim. Ne znam, ne znam. Čuj, ti si me poznat, negdje sam ja tebe sreo. 23:36. U dvorištu su Kristina, Radiša, Enis i Mirjana. Radiša se zainteresovao za novu ukućanku. Samo izvinite da pitam što. Pitajte. Jel prirodna plava kosa ili... Pa, svjetlo smeđa sam. Da, ali ovako farbano. Jel sad ne znaš? Pa... Ja obožavam plavuše, ali na primjer svet, dobro. Ali međutim sad je farba, danas crna, sutra pa plava. Pa dobro, ali ovakva priroda ne može biti sigurno, ali svjetlo smeđa sam, baš svjetlo smeđa. Pa dobro, ne crnka, pa da postane ovako, da. Ne, nisam crna. Pa to kaže. Vladimir, Danica, Jovana, Đorđe i Admir su u dnevnoj sobi. Evo. A dobro, meni sada se boje kose. A malo mi pada kosa. Čuj kose. Sad sam s dijalize. Koji se spava, šta je reći? Ja... Ona će kod Arsa. Ko će kod Arsa? Ovako sam imala ja nekakvu frizuru, znaš? Ja. Imala sam ja nekakvu frizuru, samo plavu. Znači, ako... Blizaš što je sve? Ono je napred. Manuel je dođi kod 21. On je ono u sustav mjestu. Ko, Manuel? Šta će tako, realno? A ne boš me glupo, evo se teško, već 16. put izbacujem iz krevet. Ne izbacuješ ti njega iz krevet. Manuel, gdje ćeš ti? Pa kod Kiki. A ne, mora troj na krevetu biti. Kao što je Kiki spavao, kao što smo ja Kiki spavao. Jer ima, ima i tam. Nije problem. Meni odgovara, ja mogu i na podušu se mene tiče večeras, nije problem. A sutra samo pevi. Mislim, ako tebe nije sramota. Ovako, šiške, spušta me. Ti meni kisi. Večeras si još krevet sutra, znači... Davaj, pa znova će znači kubližanca. Ne. Ne, Marlo, tam ti je tvoj držaj. Arsa, tvoja strana, ja ću sredinu i danica ovamo i to je to. Sa šta ja da radim? Da dam, tađi će gledat i da idem kod vas. Jer ima to ostaje, pošto vi nju nećete vrata te primiti. A Manu? A Mira će vrata. Pošto vi nju vrata nećete gledati primiti. A ti će spavat za radaši na Kiki u sredini, ja ovamo do... Koji prvo? Bude Mira, sad to... A ko gde sad spava, čoveč? Koja Mira? Da mi dira sugrađan koji je uvijek. Da vidite tamo gde je ovaj su Viki i Karlo, da? Već je postao zadovoljčki. Tamo ste, na tom kresu. Jole, a kako ste foliram, a? A ne, ne poznaj s vam devoj. Što li ste? Šta bilo? A evo, šta bilo? Šta bilo? Šta bilo? Evo, ti je sad probleme, došao je tek. Pa što je ovo, znam, jo ti bi je bilo s vama. Ja ne ovo. Ovako se imala na frizuru, ali samo što mi je ovo bilo skroz ovako. Arsa, nisam, da, ja sam tako. To je lijepo. Đole, Đole. Ubi ga lijepo. Ko je to? Nije, pa to je sjeo. Jedi bre govno, da će prizima ovo. Priča se. Aj, kako su novi dočekali, ni kafu niko da skuva, ništa je. Pa kako se bojkotuju, da. Niko nije. Kako ćeš da jedeš? Neću da jedem, hvala ti. Što ješ? Ne mogu da jedem sad, jer jedem noću. Ne ideš, aš? Jedem noću, što ne jedem noću ja. Ustaješ, po nas stara. Ne, stalno, ali sve mogu, samo ne mogu da budem gladna, znači sve. Možeš bilo šta, ono, oduzmi mi sve, ali da budem gladna, nema šanse. Kako si ukupljena? Seksi. Dobro. Dobro si. Ne, znam da kuvam. A ceku boran. Znam da kuvam malo, ovaj, ne moram da peram sutra, ali dobro. Ajde. 23:48. Prošlo je 72 minuta od kako je Mirjana ušla u kuću velikog brata. Ona, Dragica, Radiša i Manuel se nalaze u dnevnoj sobi.
E, ali baš je nešto ono prljavo ljudi, majke, nova tek. Da, ali ja prvo mačko sam... Pa ništa, znaš šta, ako hoćeš ja mogu da uzmem usivač pa ti to malo... Iščula bi. Pa ne, uzet ću ono i sad odmah da suhvatim usivač. Ali znaš u čemu je fazon, ja sam se tako reagovala i prvo što sam radila ću sam da operem suda. Znači, prvu noć sam prala suda. Ali vjerovatno nijako voliš da pereš da sadiš ti brzo, tako da ne mogu da komentaš. Prvo večer ne mogu da pereš suda. U isto vreme, ostali ukućeni su u kuhinji. Glavna tema razgovora je Mirjana. Ona ti je konkurencija. Pa ne, sa onakom facom, malo može samo da mi bude sve. Jovan iz zastupnika. Mislim, a me kupuje? Ja pitam, još neće priča sa mnom. Ona neće priča sa mnom. Pa da, se nisi javila kad još. Pa še žeba da je ljubimo dupe. Pa ja vidio si. Očekivala sam druge goste. Iskreno ti kažem, mine, ja imam trima kao vlikov, pa ti kunaš, niko je ne zna tu, ja barem Viki je imam. Dor, ja vi se, brat, pa posle vidio da se svi ide, ali ne, ja bi ga ipak je tek došla, treba biti razumno. Da, možda ima tremu malo. Ima mnogo, ja naš. Ja, pazi, izašla sam kad, bukvalno ono 10 dana skoro. Ja sam ušla, kad sam ušla, da ja sam, znači, srce mi u petama. Neću pričam sam. A ovo, jesi mnogo želao da uđeš ovdje, jesi? Pa, kako sam u početku želao, posle se smorila, ono, bilo mi sve jedno, majke mi, baš mi bilo sve jedno. Znači, kako sam ja želao da uđem? Znači, baš mnogo, ali nisam se previše nadao da ne bi odlepio. Ne odlepio bukvalno, nego ono, nadar se, zna da si prošao sve i sad on opet ne zna šta. Znači, kad jave u na prije petak večer radim diskoteću, jedan sat mi zbogu kaže, ja te imam da doći. Ja ono nisam mogao da veri i opet ne znaš ništa. Kapi? Da. Ali onda mi je vremeno, na primjer, s Danicom, s njom sam se tako zbližio i mnogo sam bio da kaže s njom provodio. Danica mi je super devo, mislim ono što se vidio. I vrh je brate, sve, i samo jedno, a ja već počeo da se smaram, bude dosadno jer sam ja hiperaktivan i sve ono, tražim se napoje. Mi će to biti najgore. A šta će ti biti, brate, ne verujem da traje duže 100 dana. Ja vidio sam višu zemlju. Ja vidio sam višu zemlju. Kako je dobro zemlju. Ja, rekao, drugo. Kako je dobro? A usta moja nije mogla se to vjeruje zato što nije imala. Kako je će svoje usta? Kako će zvezda? To se zajebala. Možda ima Nikola Paunović lično. Ali ja nosim bro. Neka, neka. Karlo, stvarno sam ljuta sad, daj jebote, koja ti je to fora, čovječe. Ne, ne prdi se. Pa šta ne prdi, ti mene pa čariš, ja tebe ne mogu, šta sereš ti? O, i tako. I tako. Možda ješ... Nemoj da me prskaš više. Ja sam samo ovo, čemo Karlo. Nemoj s njom da se zajebam. Može li to, a? Jedan. Ja sam čista voda. Se ona, čista voda. Jeste, jeste sigurno. Dobro. I šerpe. Jeste, jeste. A, i šerpe. Čista, bro. Čista. Ajde, Dragana. Šta ti jedeš, go? Jebo te. Jel čista ili nije? Ma čista je. Čista, ne bi ti povjela. Tako se kupo. A? Jeste, stvarno. I ko je dvaj svojice voda? Jeste, pa ne bi te polila, jeste prvi voda, mi se još kjeo. Na šuk sam se, ovaj, na šuk sam se. Koga dan je dobro došao? Si ovdje pogledali? To me ona ispredala, a u razadnici ne znam. Jedno da mi je ona zagrljena. Veliki brat je pozvao Karla u ispovedaonicu. Kakva je atmosfera sada u kući? Blesava. Blesava atmosfera skroz. Zašto? Pa zato što se sve ovo izdešavalo, prvo između njih dvojice, pa onda posmatranje pet bivših ukućenki, pa onda ulazak nove, pa onda iznenađenje sa Tanjom, pa onda Danica. Tako da sve zajedno je vrlo, vrlo blesavo. Ja se super osjećam, dobio sam neku nevjerovatnu energiju, samo što sam je video i totalno sam šokiran što je uradila na svom telu, ali sam zapravo prezadovoljan. A šta je uradila? Pa istetuirala identične zvezde kao moje. Tako da... Karlo, da li ti je žao što nije Violeta ušla u kuću? Sad, da li mi je žao? Naravno da mi je žao, ali... Negde i dalje kapiram da ovo vaša fora sve.
Da li si očekivao da će ona ući, da, ili da neće ući? Naravno, ne, očekivao sam da će ući.